ste i sa Čenom. Sa nama Marina Babić, već smo imali priliku da ju upoznamo kad si nam donela i pokazala one čokoladne cipelice. San svake žene da imaju cipelice, još da su čokoladne. E, Marina nam sada dolazi iz Vrnjačke Banje, ali ovaj put sa nekim drugim specialitetom. Odnosno, nije nešto slatko, već je nešto slano. Ali dekorativno i lepo, pritom ukusno. Da. Hvala na pozivu, Nataša, prvo da ti zahvalim. Evo, pravit ćemo salate dve. Slane sa voćem. Nije samo voće, i meso i voće. Jedna je čureća salata. A jedna je pileća. Tako je. Ali je specifična zato što ima stvarno i voća i povrća unutra. Da, jako je osvežavajuća, tamo za ovaj period. Za ovo vreme ne može biti idealnije. E, pa šta je sad prva čureća? Prvo ćemo čureću. Dobro. Ovdje imamo 200 grama čurećeg mesa skuvano i isečeno na kockice. Pa i do kockice malo se ga i razmrvila. Ma da, može. Što sitnije. 200 grama ananas iz konzerve, sečena kockice, kisela jabuka. Aha, bitno da bude kisela. Da. Jedna. Jedna. Jesi ogulila ili s takorom? Oljuštila sam je. Dobro. Šargarepa srednje veličine izrendana na krupnije rinde. Jedna. Jedna. Srednje veličine, da. Dobro. E, onda malo soli. Ali vidim, vrlo malo stavljaš, tako? Da, da, da. Dobro. Malo? Malo bibera. Zatim kari. A, kari, čuretina i ananas, to je stvarno predivno. E sad, ko voli, može i senf. Jedna kašičica senfa, ali ja ne volim, malo je jače. Jedna kašičica karija. Da. Dobro. Pavlaka 2 deci. Pola da stavim. Dobro. Pa ću dodati posle ako bude trebalo još. Kisela pavlaka. Da, kisela. To su jedna čaša onda skoro. Jedna čaša, da. I 150 grama majoneza. Znači nešto manje, 150 grama. Više ide kisele pavlake nego majoneze. Dobro. I to se sve izmeša. Nije tipičan recept za tvoj kraj. Nije, da, ali ja volim ovakove... Egzotične. Da, volim da eksperimentišem i eto. Zanimljivo. Šta kaže mama? Evo, tu je i mama sa nama. Da, tu je mama. Maša vam. Podrška. Možete mikrofon slobodno da uzmete da vas pitam. Je li ovo od vas učila čerka sve ove specialitete ili... Pa naravno, ovo je nešto od mene, nešto od moje majke ranije još, ali... Završila je i školu odgovarajuću, tako da je nešto i u školi još naučila, da. Na sve. A ovo je sad još i nadogradnja, pošto baš pravi specijalitete, tako drugačije malo. Jeste, jeste. Dobro. E sad, pošto ja jako vodim račun o toj dekoraciji i polazim od sebe da bih uzela nešto da bi se uslužila, bitno mi da me privuče prvo izgled. E sad, pošto ovdje ima ananas, ja ću i servirati u obliku ananasa. Dobro. Sad ću uzeti... Mogu ovu kašiku. Ostatak kisele pavlake, šta radiš? Da, da premažem gore, da se ne vide baš ove. Aha, da bude kao malo ravnije. Da, da, da. To misliš, dobro. A čime onda dekoriš, preko ananasom ili... Može, ja ću sad da stavim orahe, ali može i marinirane pečurke sečene na listiće. A ti ćeš orasima u stvari da ukrasiš da bude kao ananas. Hoće da ti pomognem? Može. Samo mi reci što treba da radim. Evo, samo ovako jedno do druge sređam. Znači na pola su samo? Da, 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 na pola. I onda ovako slažemo? Da. A zato će izgledati kao ananas. A, sad mi je jasno. Evo sad, od prase, onaj zeleni deo se isače na štapiće. Ili želijen. A to ti je kao gore? Da, da, kao... Odlična ideja. To nije komplikovano, jednostavno je... A stvarno je zanimljivo. Sam već liči na ananas. Eta, manda ovo leto... uživam, od ovog leta uživam uz nešto neobično i drugačije. Bravo, Marina. Da, skroz ananas. Bravo, Marina, pogledajte. Ali baš je jednostavno. Jednostavno, brzo. Očas posla si ovo napravila, da. Ova druga salata, mislim, još ukusnija. Još ukusnija? Da, sa
piletinom. 200 grama piletine se skuva, isto isoče na kockice. Dobro. Doda se belo grožđe, jedan srednji grozd. Belo grožđe unutra? Da. Divno. Beli deo praziluka. Beli deo praziluka? Beli deo, da, sitno. Da ne pretaramo baš. Dobro. Da. Koliko otprilike si stavila praziluka? Pa to ima 100 grama možda. Dobro. Dobro. Naranđa isto sečena na kockice. Jedna? Da. Mm-hmm. Majonez. Koliko majoneza? 150 grama isto. Isto 150 grama. Sada ako se neko pita ko nije do sada možda probao, ovako voće zajedno sa mesom i majonezom, kako ide, verujte na reč, stvarno odličan ide spoj. Da. Da. Dobro. I isto 2 deci pavlake. Mm-hmm. Kisele pavlake. Kisele pavlake, ostatak isto stavit ću po vrhu da dekorišem. Mm-hmm. Stavljaš li tu sol i ostalo? Da, da, da. Mm-hmm. Malo soli, dobro. Soli. Isto i malo bibera. Pritom ovo je pileća, a ovo je recimo čureć, ali da. Ako nemamo čureć, to može i ovdje da bude pileća. Može, naravno. Da. Sve po želji ko da. Šta vole. To su ukusi koji se lepo sve slažu. Mm-hmm. E sad ću... kakav će ovo oblik biti, opet neki? Pa recimo da budu u obliku ježa. A, to će biti ježić. Dobro. Sad ću vidjeti koliko ćemo uspjeti. E sad isto da bude... Podloga od zelene podloga, salate. Podloga, da. Mm-hmm. Sve prebaciš preko i onda ćeš posebno oblikovati kod neku poluloptiću. Da, da. Da samo glavu da napravim. Mm-hmm. A tu je glava napred. Da, dobro. Trebalo bi da bude. E sad, šta je to? Crne masline. Dobro. I šta radiš sa njima? I sad isto stavljam gore, samo ovdje da napravim oči i njuškicu. Od crnih maslina? Da. Uh-huh. A zato ti je bila potrebna glavica. Da, dobro. I sad... Šta sada? Se ređa. Kako? Stavljako. Isto idemo po redu? Da. Ovako. Marina nam je bila poslala sve ove divne salate, u stvari, na našu Facebook stranicu, pa kad smo vidjeli, nismo mogli da... Ono, baš smo se oduševili da se odlučimo za koju ćemo, kao... Poslala si nešto 4-5 različitih i baš je bilo sve interesantno. A pritom ukusno, nije samo dekorativno. Evo ga. Može i malo celer. A čak može i od crnog grožđa da se naprave tako polutkice, pa da se stavi... Može, recimo, da se unutra ne stavlja grožđe, nego samo gore. Gore. Gore, da. Mm-hmm. E sad, pošto sam ja htjela još jednu salatu da napravim, ali nemamo vremena, dobro. Ja sam donela da pokažem kako može ruska salata da se dekoriše. Ja, mišići sa sirom. I sa sirom, da. Ti si genije, Marina. Pogledajte mišići kako jure sir. Pa ovdje se ne zna koja je lepša. Evo, ježić, ananas i mišić. Ovo je obična ruska salata, uglavnom svi znaju obična kako se ruska, prave. Obična ruska, da, da. Ovo, samo dekoracije malo drugačije. Preko si stavila samo pirinač kuvani. Ne, ovo je kukuruz. Ne pijem, bože, kukuruz, da. Šećerac, da, da, da. Skuvan. I samo si stavila preko ruske salate. Da, preko ruske salate, sir... Krčkavalja oblikovan u obliku sira i jaja kao mišići. Ja, i onda sam od bibera si napravila? Da, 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 od bibera. Jednostavno, lepo. Predivno, Marina, hvala ti mnogo.